Posle Hrvatske i Srbije bi uskoro, prema rečima Borisa Tadića, trebalo da bude zemlja koja će otići korak dalje u približavanju Evropskoj uniji. Danas Evropu gledamo u oči i kažemo da smo učinili ono što smo obećali. Da li će Evropska unija učiniti to isto? Hoće li Evropska unija se držati do svojih obećanja? Na ovom mestu hoću da budem potpuno precizan. Ovde se ne radi o razmeni međusobnih uslova, već o tome da li će svaka strana učiniti ono što je rekla da će učiniti. Rešavanje pitanja Kosova, rekao je Tadić, je suviše važno i za Srbe i za Albance da bi postalo politička igra uslovljavanja članstvom u Evropskoj uniji. Pre ulaska u Evropsku uniju, Srbija želi da reši pitanje Kosova. Ne samo zato što znamo da otvorena pitanja ne možemo unositi u Evropu, već pre svega zato što ovo pitanje opterećuje život običnih ljudi. Ovo nije moguće bez pomirenja Srba i Albanaca. Nema pomirenja ako ne razgovaramo jedni sa drugima. Podsećanje da se Goran Hadžić još ne nalazi u Hagu nepotrebno je, rekao je Tadić, i dodao da je hapšenje svih osumnjičenih za ratne zločine preduslov za pomirenje u regionu.